Ti treba desetke, ne možda je nađeš, nema, bok. Devetka ima. Desetke nema nikad. Neće ovaj, treba 10 je, bum, pa sam, ja ću 9 da imam. Ajde, 8 mamu mu jebe. Ne, 10, evo ga 10. Če li 10? Ne. 8, džubri jedno. I 8. 9, opet 9. Ne. Znači 9, 10. 8 ni zalijek nema. Pola lata se pogubi. On je normalno, znači. Osam, ne mogu da nađem, Boga nema. Evo ga 8. Konačno 8.
E majko ti. Ne mogu ovo da vjerujem, znači sad ja ne mogu ovdje da priđem. Evo. Evo. O majku ti je, pa što je problem? Ljudi moji, znate li koja je ova muka da se ovo sve uradi? Eto, se stavio. Ali što je sa ovim sranjem? Jeboti pas mater, kako ću te napraviti? Ja ne znam, brate, što je ovo? Deset. Pih jebote, što je? Znači, ovo je najgore nešto. Neće ovako. Neće ovako, neće nikako. Ja nemam niđe taj osam, majko mjeve. A da li je moguće da one mogu sada vratim kao što je bilo, govno jedno? Neće. Ne, to je jedan baksuz, znači. Jedan baksuz, neviđeni baksuz. To je to, baksuz jedan neviđeni. I onda proučete.
Hvala, Snanđis. Video će trajati predugo. E, još jedan. Kako ću njega skinuti? E, ne znam, brate. Či stvarno, ne znam, evo, ovaj se skinuo. Dva smo skinuli, kako ćemo ovo govno da skinemo? Vidiš što je tu.